Zdravo dragi moji, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli još jedan novi video i kao što možete vidjeti po naslovu, dobrodošli još jedan novitete. Ovo će verovatno biti, znači 99% će biti poslednji noviteti u 2019. godini. Da počnemo odmah, pošto ih je podosta. I ajde prvo da se režimo ovih većih kutija. Ne znam da li sam vam pokazivao ovu novitetima ili nisam siguran. Ovi Jaw Dividers, znači ovi... za fioke, oni... Što kao dividers, kako se kažem, oni čas da raspodele fioku na nekoliko delova plastični. Ovaj, nemam, mislim, već sam ih ugradio, tako da... Ovaj, a ovde nema fotografije, ne znam kako da vam pokažem ovaj kako to izgleda, to su ovi kao ove plastične pregrade, da. Znači ove pregrade plastične, ovaj, stvarno su dobre, nisu bile nešto skupe, kupio sam ih kod... Ajde to, pa to mu dođu Kinezi, znači kao da je kod Kineza kupljeno, tako da sam kupio samo dva za početak da imam unutra. Čini mi se set od dva, znači imam četiri, ovaj, tako da sam u dve fioke ubacio po dva. Ovaj, i odlično su se pokazali pošto su plastični i imaju ono da možete da ih razvučete i kada ih razvučete na određenu veličinu, koja vam, odnosno dužinu koja vam odgovara, na prednjoj i zadnjoj strani, znači ovih stranica, ne ovih pregrada, nego ove stranice, ovaj, imate one da odlepite onu trakicu i imaju ono, ono kao samolepljivo, ono podlogu da na prednju stranu i zadnju stranu fioke možete zalepiti da se ne pomera u fioci kada otvarate fioku ili zatvarate ili vadite to što ste pregradili, jel tako? Tako da to su jedni od noviteta. Nisam siguran da li sam vam pokazao u prethodnim videima ili nisam, pa rekao ajde da ih uvrstim u ove novitete. Kupio sam ih, ima nekoliko meseci. Ovaj, idemo dalje. Još jedna stvarčica koju sam kupio, zato što sam eto video da ima ovde kao prodavnica školske opreme i školskog pribora i sve vezano za kancelarije i za, ne znam, šta bi to moglo da bude kod nas tamo. Ovde se zove Officeworks. Ovaj, tako da sam ja našao ovaj stalak, koji je faktički stalak za četkice za slikanje, za likovno, ali zašto ih ne bi iskoristili za četkice koje god. Tako da ću vam sada pokazati otprilike kako to izgleda. Znači možete staviti 96 četkica na ovu podlogu. Tako da moj neki plan je da isprskam ovu sivu podlogu u belo, pošto mi ovaj sto radni beo, ovaj snimit ću vam, bit će i taj video uskoro. Ovaj, tako da ovaj super stvar, baš je praktično. Ovaj, mnogo četkica ostane na jednom mestu i ovako je dosta pregledno, vi možete vidjeti koja četkica vam treba da je uzmete. Ovaj, tako da, eto, to bi bilo to. I da, idemo, krećemo sa šminkom. Znači, ono što sam se oduševio kada sam video, a za male pare, ja mislim da na njihovom sajtu imate ovaj paket trenutno, košta oko 40 dolara, to je... 2800 dinara, ljudi, znači da ne poverujete. Izgleda ovako, znači ovo je neka kolekcija, Chocolate Heart se zove, I Love Revolution je u pitanju. Contains, sadrži dve make-up pigment palete, odnosno dve palete senke, jednu face paletu, jednu paletu za lice i jedan bronzer, on je u srcu, srcasti bronzer. Znači, pakovanje izgleda ovako. Nazad imate sve šta se stoji unutra, ovaj, komplet dosije, što bi rekli. I generalno je bilo ovo zatvoreno, znači dobijete još bude neka traka ovako preko i nisam uopšte mogao da otvorim da pogledam što ima unutra. Pola od ovoga je bilo prekriveno sa tom trakom, nisam mogao da pročitam o čemu se radi, pa sam uzeo, sad pa kao ajde 40 dolara, nije skupo, uzet ću pa šta god da bude. Ovaj, i kada sam otvorio, dočekalo mi iznenađenje, ja sam oduševio, znači za 2800 dinara sve ovo dobijete. Znači,
ekstra, ekstra, ekstra deal, što bi rekli Englezi. Znači, dobijete... Sada ću vam i pokazati. Znači, ova jedna paleta je Peanut Butter Cup, se zove. To je ova brownska. I unutra imate paletu senki, to su ove nijanse. Idemo dalje. Sledeća je Red Velvet, to je ova crveno-bela. I takođe paleta senki. E tako, šta si se zamračio? Pogledajte ovu pinkastu. Tako da, to je ta. I poslednja je Face paleta. Koja se zove praline. Znači, izgleda ovako. I unutra imate kao rumenilo, bronzer, highlighter, kontur nijansu. To je bilo to. I poslednja stvar iz ove kolekcije jeste ovo srculence, Chocolate Heart, i ovo je bronzer. Koji izgleda ovako. Znači, šimerast je bronzer, ali mislim da to neće mnogo smirati. Odnosno, mislim da je čak i mat, ali da ima tih malo šarica u sebi koje su šimer, pa onda možda kad to dohvatite malo ponegde, tek se sija, sija. Tako da, ovo je, ne da je odličan ponuda, nego ovo je po mom nekom shvaćanju, ne da treba da kupite, nego obavezno da kupite. Znači, toliko je isplatilo. Kažem, mislim da sam nešto sam gledao na njihovom sajtu, ne znam šta je izašao, nešto na Instagramu, i otišao sam na njihov sajt da pogledam šta i kako i koliko košta, i slučajno sam video, primetio da imaju u ponudi i na sajtu, jer ja sam ovako bio u prodavnici, ali imaju i na sajtu u ponudi ovaj paket. Tako da, eto, odlična stvar. Nekome za Božić, nekome za Dan zaljubljenih, oba praznika uskoro slede, Novu godinu, znači jako, jako lijep poklon, a nije skup. To bi bilo to, idemo dalje. BYS je brand drogerijski ovde kod nas, i od njega sam uzeo ove četkice, znači dobijete ovu metalnu kutiju, na kojoj piše BYS, i unutra dobijete ovako ove četkice. Znači, četkice su za lice, znači ono highlighter, bronzer, rumenilo. Dosta su mekane, znači imaju kao uglastu varijantu, znači ovo je kao neki metalni deo, i ovdje imate roza plastičnu. Iskreno da budem, uzeo sam zbog izgleda, ne zbog funkcije, ali s obzirom da su baš mekane, nadam se da će mi i poslužiti svrsi, tako da su preslatke. Idemo dalje, za iste pare, kada smo već kod BYS kozmetike, uzeo sam njihove ove dve palete. Ovo je nešto novo što su izbacili. Ovo je jedna kontur paleta. Znači, klasična kontur paleta. Ništa spektakularno, ništa wow. Ali sam u deficitu sa istim, pa rekao, ajde da uzmem i da isprobam. Nisam do sada isprobao. I jednu ovu paletu sam uzeo foiled. Metallic i foil paleta. Kao foil. Foil, kao folija, neka tekstura senki i metalik senke.
Ovo je sve jedna takva senka. Znači, uzao sam zato što je prosto sve jedna takva. Znači, sve su metalik i foil, odnosno, vjerojatno, shimmer senke. Ovaj, tako da, mislim, kao boje kao boje imam ih u mali milion paleta. Ali, kažem, sve, da su sve u toj nekoj varijanti metalik ili shimmer ili sedef, nemam. Tako da sam iz tog razloga uzeo ovu paletu. Ovaj, zato što sad, eto, kad god mi treba neka... Ok, hoću da stavim preko celog kapka neke metalik boje ili neke foil boje ili shimmer, šta god, mogu da se uhvatim za ovu paletu. Eto, iz tog razloga sam uzeo ovu paletu uz kratko objašnjenje, ali tako. Uzeo sam nekoliko proizvoda od Elfa. Konačno da sam se dokopao. Znači, toliko ga je teško naći. Znači, nemate pojma, ne možete verovati uopšte. Ovaj, jer mi ovo sve što sam uzeo jeste, ja mislim. Ne, još jedna stvarčica je bila tu i ostalo. Znači, uzeo sam od Elfa nekoliko stvarčica. Prva stvar koju sam toliko dugo želeo da probam i nikako nisam uspio da nađem, ali sam toliko brzo prodao u Australiji u drogerijama da vi ne možete verovati. Ovaj, i kad god sam otišao na sajt, uvek je ono kao rasprodato. Ovaj, to je ovaj Elf of Poreless Putty Primer. Znači, svi ga toliko hvale, ovaj, svi ovaj, youtuberi. Tako da sam toliko želao da ga imam u kolekciji, konačno slučajno naletim na njega u Targetu, tako da sam toliko srećan ga probao. Znači, većina ovih proizvoda nisam isprobao, još uvek su mi u kutiji sa novitetima, znači ne znam još ništa o njima, slediš nikadnje novitetima, tako da ću neke od njih isprobati. Ovaj, idemo sad, kad smo već kod Elfa, imamo ovaj njihov highlighter, koji White Gold se zove, znači izgleda ovako. I onako neka šampanjac boja, mislim imam ih nekoliko, ali nisam i od Elfa isprobao, tako da sam iz tog razloga uzeo. Takođe i bronzer, ovo je Forever Sun Kissed bronzer od Elfa, bronzer kao bronzer. I to bi bilo, to ja mislim ovo je poslednja stvar, jeste ove Opposite Attract, Elfova paleta senki. Oni su do sada imali samo one male. Quadro ili duo ili tako neke varijante senki, ja mislim da je ovo prvi put da imaju ovako nešto veće. Ovo je tako da ta paleta izgleda ovako. Nisu neke bog zna šta nijanse, ali se može raditi s njima, nadam se, ovo je ne znam kakav je kvalitet, ali ovaj ću ih definitivno isprobati. Tako da vam verovatno sledi šminkanje možda jednim brendom. Ovaj, ali vidjet ću, mislim da imam sve, ali možda i nemam. Moram da se isproveravam, pa ću ovaj vidjeti i dokupiti ono što mi fali. Ajde, kad smo već kod šminkanja jednim brendom, imam jedan koji sam baš skoro kupio i to preključio. Ne znam kada će ovaj video. Ovaj, i baš se radujem da ga isprobam, sve sam kupio od njih, ovaj, tako da... ćemo odraditi kompletan make-up look, je li tako? A pre nego što njih pomenem, sad sam skontao da od Revolutiona sam kupio i Conceal and Define Super Size Revolution Concealer u broju 05, ovo veće pakovanje, znači ovo sam jedino, ovo znam da je odlična stvar i ovo mi je samo refill, znači kupio sam nekoliko, ovaj, tako da... A zašto sam? A da, onaj Revolution sam, da. Dobra. I da, ono što sam još teo, pa imam još nekoliko stvari od Revolutiona. Pardon, hajde pre nešto krenemo na ove, da završim sa Revolutionom, mislio sam da sam završio, pa ja sam vidim random, ali ja da eto ne mogu se, ne vredi. Ako ne možemo da radimo, moramo ići ovako. Idemo, imam Revolution, Boudoir, pretpostavljam da je. Ovo je tečni ruž za usne. A ne, ovo je lip gloss. Nude lip gloss. Tako da nisam njihove ove probao, tako da sam iz tog razloga uzeo i da probam. Ono što takođe sam uzeo od Makeup Revolutiona jeste... spominjao sam vam u... nekim od videa koje sam radio za Halloween, da je Revolution izbacio malu kolekcijicu za Halloween,
pred Halloween, za Halloween, kako god hoćete. I iz te kolekcije sam ja uzeo, nemam ga trenutno ovde, ali ću vam pokazati u Empties-ima. da sad ne pustajem, mislim da bude mrzime. Liquid latex, znači tečni lateks koji sam koristio u jednom od Halloween tutoriala. Onda dobijete, možete kupiti ovaj tečni highlighter koji je ovako u bočici stakleno i nisam je koristio za Halloween, ali sam uzeo zato što mi se sviđa ambalaža. Da, luda, šta ćeš? Ima ovaj Revolution takođe Carmine Bloodlust koji izgleda ovako, imate te kao neku lobanju s crno-belu i to je neke crvene ruže na karminu, ne znam koliko to može da se baš sad vidi. Tako da, to je ta neka kolekcija koja je bila na policama od Revolutiona za Halloween. Takođe, White Base Face Paint, i ovo sam skoro zaboravio da imam, i tako da sam koristio NYX-ove, uglavnom boje za lice i telo, ali i to su izbacili. Isto ovako pakovanje, isto ovako bočica, samo malo uža, je od tečnog lateksa. I dve palete su takođe izbacili za Halloween, ko me prati na Instagramu video fotografije svih ovih proizvoda. Ovo je Revolution, znači Under Your Spell je jedna i Beautiful Darkness je druga paleta. Izgledaju ovako, jedna moja koleginica rekla, ovo drugarica mi je rekla da je mislila da su knjige. A palete izgledaju ovako. I pokazat ću vam i unutra kako izgledaju, ovo je Beautiful Darkness paleta, zanimljivo jako. I ova druga, Under Your Spell, je faktički paleta sa highlighterima, ja bih rekao, ali mogu da posluži kao shimmer senke, jel tako? Izgleda ovako, kao bronzeri, highlighteri, ja bih rekao. Shadow palette, palette, aha, ovo je ipak paleta senki. Ovo je samo što su sve shimmer senke. Tako da, a u ovoj su onda verovatno sve mat. A nisu, ima kombinacija. Tako da, kombinacija ovih dvoje, a bile su, svaka bila po 10 dolara, ništa puno. Ili 8 dolara čak kad su bili na sniženju. Tako da ništa skupo nije, tako da kombinacija ove dve palete može vrlo, vrlo dobro da posluži. I samo da isproveravam da nisam nešto zaboravio. Mislim da nisam. Nisam, to je sve što se tiče Revolutiona. Završili smo sa tim. Idemo na ovu kolekciju koju sam vam spomenuo. Znači, kolekcija je OXX OX, kako god da se čita taj brand, takođe drugarijski brand. Nisu nešto što se tiče kvaliteta samog brenda, ali možete pronaći po nešto. Znači, jako su jeftini, znači prejeftini su, znači prilike ko kineska šminka, možda čak jeftinije. Ali su, ono, polako, kao i svi drugarijski brendovi, su onako step up the game, jel? Tako da im pako, ova linija im je nova linija, Oh Bloom se zove. Ili Ox Bloom. Tako god. Ovako je neka nežno rozikasta boja ili bela u koricama i u pozadini je neka boja lavande. I sve imaju ovde ovako bloom kao neku oznaku, čini mi se nekog cveta ili eto tako nekako bih ja to nazvao. Tako da, onako preslatko, girly, što bi rekli za šminku. I sad ću vam i pokazati proizvode na brzinu, jer vam sledi šminkanje kompletnom kolekcijom. Znači, ovako im izgledaju pakovanja pudera, rumenila, bronzera i palete senki. Opciju palete senki nisu imali neku, znači imali su dve vrste boja ili tri nude, ovu kao nešto malo na bordokasto i neku ljubičastu sa
crnim ili tamno sivim, nešto tako je bilo. Ovaj, onda dobijete za lice, je bilo, mogli ste da uzmete Prep and Prime Primer, Set and Perfect Setting Spray, pudre koji izgleda ovako, i to su sve staklene bočice, da uopšte nije jeftino, a sve je koštalo 4, 5, 7, 8 dolara, znači sve jedan broj. Korektor, puder u prahu, imamo olovku za obrve, eyeliner crni, imamo ruž, tečni mat ruž i maskara. Znači, kompletan make-up, sve sam kupio da odradimo kompletan make-up, odnosno kompletnu recenziju Oh Bloom kolekcije. Tako da se tome veoma, veoma raduje. Ovaj, idemo dalje. Još jedan od drugarskih brendova i proizvoda jeste W7 i Life is a Bitch. I paletica izgleda ovako. Slatka paletica. Ovaj, imam jednu ili dve njihove već. Ovaj, nisu se pokazali loši. Ovaj, s obzirom da je jeftin, da je drugarski brend, kvalitet je odličan. Idemo na Maybelline. Evo, našli smo još jedan Pore Blur and Prime Primer od Revolutiona takođe. Ovo nisam još do sad imao priliku da isprobam, tako da se takođe radujem istom. Jer znate da, sad se već ponavljam kao papagaj, da gde god piše Blur sakriva pore, ovaj, to kod mene mora da se kupi. Ovaj, i idemo dalje, samo da se isproveravam, da nešto ne zaboravim. Idemo na Maybelline, ovaj, jedan od noviteta je ovaj Dream Urban Cover sa SPF-om 40 Full Coverage Concealer, koji izgleda ovako, to je nešto novo od Maybellina. Imam City Bronzer od Maybellina, ovaj, Deep Cool boja, broj 300. Imamo Super Stay Full Coverage Under Eye Concealer u boji Ivory u broju 05. Hajde. Nešto baš i neće da sarađuje ova kamera sa mnom, evo ga. I poslednji proizvod od Maybelline Super Stay Matte Ink, Living the Dream, pakovanje mi se svidjelo, slatko, preslatko, cvet, tako neki šarenić i šta je to, neki dijamanti nešto, ne znam ja. Uglavnom ovako izgleda i to bi bilo to što se tiče Maybelline. Idemo dalje, imamo rimel. Je li to samo jedan broj od rimela? Jeste od rimela, imam ovaj 2 u 1 concealer i setting puder. Znači, pakovanjica izgleda ovako, znači malecko. I kada otvorite poklopac imate korektor, a kada odvrnete ovo dole imate puder u prahu, da, odnosno puder za setovanje, da odmah setujete taj korektor koji još nisam izprobao, a vrlo se radam da ga isprobam. Idemo dalje, hajde idemo na Revlon. Od Revlona imamo nekoliko stvarčica, jedna od Revlonovih stvari jeste ovaj Revlon Light Medium broj 200 Loose Finishing Powder. Pakovanje izgleda ovako. Imamo Revlon Kiss Plumping Lip Cream. Izgleda ovako. Znači kao povećavamo usne. Imamo Revlon Color Stay Gleaming Eyes. Ovako izgleda. To je kao tečna senka za oči, kao, ali sa tim nekim šljokicama. I imamo, ovo je neka nova kolekcija od Revlona, So Fierce se zove, 701 Blackest Black Extended Lift Volume Mascara.
pakovanjem izgleda ovako, imaju čini se i maskaru, eyeliner i olovku, ili maskaru i olovku, nisam se tačno siguran. A maskara, odnosno pakovanje, samo maskara izgleda ovako i... Ajde i četkicu da vam pokažem, znači četkica je ona gumena četkica sa kratkim iglicama. To je bilo to. Idemo na L'Oreal. Od L'Oreala imamo jednovitet, od L'Oreala jeste Infallible Magic Setting Spray, koji izgleda ovako. Imamo Flash Cat Eye by Superline Eyeliner, znači vodootporni eyeliner od L'Oreala, koji izgleda ovako. Ima tu neku kao zaslavicu, odnosno je to kao kada ga izvučete imate da stavite ovde da odradite kao eyeliner. Ovo je tako da zanimljiva stvarčica. Evo ga, vraća se nazad. Znači, bukvalno imate ovde ovo da možete staviti kao pomoć za izvlačenje eyelinera. Ovaj, imate, uzeo sam ovaj L'Oreal Matte Signature Eyeliner, koji izgleda ovako, i ovo je, da li sam uzeo, 06 Greach Signature, ali sam uzeo crno. Nisam, ovo je neka kao siva, movi boja eyelinera. Ovaj, i uzeo sam jednu od L'Orealovih monosenki, Don't Stop Me satenska senka, Oil Eye Shadow, tako se zove, uljana senka. Ovaj, izgleda ovako, znači uzeo sam ovu, prosto zato što može da mi posluži kao highlighter, a može da mi posluži kao shimmer senka, tako? Tako da ne znam kakve su im, kakva im je tekstura, nisam još otvorio, niti isprobao, ovaj, i to je bilo to. Ono što sam još uzeo jeste, Fuerte, da li sam to pokazivao u... Mislim da jesam, ne znam zašto sam ostavio kutiju ovde. Ali eto, ako je već kutija tu, Fuerte, sam uzeo paletu i sunđere, odlični su sunđeri, odlična je paleta, tako da... To je bilo to. Ono što sam kupio, takođe, da isprobam jeste Neutrogena Hydro Boost Eye Roll-On. Ne znam da li ću vam snimiti, eto prosto mi ostavite u komentarima da li želite moju trenutnu negu lica. Iako imam već video o tome, ovaj koji sam možda pre godinu dana snimio, ali eto, možda da bude kao neki update. Ovaj, ili prosto sam da vam spomenem u favoritima godine, ovaj, tako da eto, odlučite sami. Jeste ova Neutrogena Hydro Boost Eye Roll-On i Neutrogena Hydro Boost maske sa intenzivnu hidrataciju. Znači, dobijete unutra četiri, čini mi se, ovakve maske. To su one papirne maske, obične. Ovaj, definitivno sam skontao da Neutrogena prije moje kože. Tako da sam iz tog razloga i uzeo ova dva proizvoda da isprobam. Tako da, i ovo je... Ovaj, to je bilo to, dragi moji, drage moje, od što se tiče noviteta, poslednjih noviteta u 2019. godini. Idemo u 2020. Ovaj... A do tada... Ljubi vas i voli vaš dekajan, da ste uživali još jednu netitva, da ste uživali u video. Ako želite nešto posebno da vam pomenem, recenziram od ovog svega ovog pokazanog, slobodno mi ostavite u komentarima. Sledi vam sigurno šminkanje brendom Elfa i šminkanje recenzija kolekcije, oh, Bloom kolekcije. To vam definitivno sledi. Ovaj, i mislim da bih sada već mogao da odradim i Makeup Revolution šminkanje jednim brendom. Nisam sigurno, moram da proverim da li imam sve od pomenutog, ali mislim da ćemo moći. I to je bilo to. Ljubi vas i voli vaš deki. Do narodnog videa. Gledanje i slušanje. Bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's